Korać jedan je bio za macu. Oba sam pročitao javno. Ja sa Anu i za macu. Telefona. Ovdje, da. Da, da, da. Što se, da. Što se tiče Nokia 3310, neki izvadi one koje ima. Ne, nemoj telefon, izvin zemljače moj. To za jebe. 3310? To za jebe, ne. Ja podržavam pisma i treba se pisati, treba se voliti. Telefon ovdje postoji. Ovdje postoji telefon da narod vidi.